Drage moje drugarice, evo još jednog prazničnog stola za sve prilike. Svi predlozi na stolu su posni, ali ako dodate majonez i neke druge mrsne dodatke, ovaj sto postaje i univerzalan praznični. Uvek kada pravim kombinacije, trudim se da tu osim proteina bude i što više povrća i šareniša, pored kojih vam ukrasi na stolu i ne trebaju. Pravit ćemo prvo ovog raskošno punjenog šarana koji može da stane na crtu u svakom pečenju, zatim skromne, ali takođe veoma raskošne pohovane paprike. Pravit ćemo i šareni pirinač ukrašen zrncima nara. Pravit ćemo paštetu od pasulja prelivenu belim lukom. Pravit ćemo divne gratinirane slatkaste šargarepe i jednu veoma interesantnu salatu od cvekle. Svi ovi sastojci lepo se slažu jedan sa drugim, izrada je lagana, a dosta toga može i unapred da se napravi, što ću kasnije i da naglasim, mada iskusne domaćice već to sigurno znaju. Prvo ćemo da pravimo ono što se najduže kuva, a to je pašteta od pasulja. Pasulj koji je prethodno bio namočen u vodi, sada će biti skuvan uz neke dodatke kao što su crni luk i so. Dodat ćemo zatim i alevu papriku, biber i ulje i već skuvani pasulj ćemo sada da izmiksamo u paštetu. Izlićemo ga u neku činiju gde ćemo da ga ostavimo da odstoji i da se malo stegne. Sve ćemo to lepo da poravnamo i ide na hladno mesto. Prelazimo na preliv. Na ulju ćemo da ispržimo zamašnu količinu belog luka. Dodat ćemo alevu papriku i to ćemo da razmešamo. Nećemo da pržimo da ne potamni dugo. I zatim ćemo da napravimo ova rebra, useke na pasulju da bi ovaj preliv što lepše izgledao. I to ćemo da ulijemo. Ukrasit ćemo sa peršunom ili sa nečim zelenim i naše prvo jelo je gotovo. Sada prelazimo na pohovane posne paprike. Paprike su već ispečene, oljuštene i pretpostavljate izvađene iz zamrzivača. Uvaljat ćemo ih u brašno. Zatim u pivo. I u prezle. I idu na prženje. Jedna po jedna pa polako. I ove paprike možete da napravite dan ranije, ništa neće da smeta. Kada mislite da su dovoljno ispržene, stavite ih na papir da se odsede od viška ulja. I sada možete da ih servirate onako kako vama odgovara. Ja volim da ih poređam u slojevima na nekoj činiji ili na ovalu. U nekom trenutku možete i da ih posolite i da ih ukrasite sa nečim zelenim. U ovom slučaju to je peršun i naše drugo jelo je gotovo. Pravit ćemo sada salatu od cvekle. Cveklu smo skuvali. Za to vreme sečemo luk na kockice. Nije bitno kako sečete, zato što ćemo taj luk da pržimo. Pošto ima dosta cvekle, bit će i dosta luka.
Dok se luk prži, skuvanu cveklu isjeći ćemo na kockice. Ako čuvate ruke, uzmite rukavice. Cveklu i luk ćemo sada da sastavimo, posolit ćemo po ukusu, dodat ćemo i biber, dodat ćemo malo kima, dodat ćemo malo ulja, sirćeta i ukrasit ćemo sa peršunom. Naša salata je gotova, isto može dan ranije i to je još bolje jer će se sastojci prožeti. Prelazimo na naše divne glazirane šargarepe koje su isečene na štapiće. Posolit ćemo ih i dodat ćemo đumbir rendani. Dodat ćemo biber, dodat ćemo ulje. I pošto smo ih lepo izmešali i uvaljali, stavit ćemo ih na papir da se peku. Ukoliko ne volite đumbir, možete da ga zamenite sa belim lukom. Evo kako izgledaju posle pečenja od pola sata. Izvadit ćemo ih i na pola pečenja ćemo da dodamo med. I šargarepe su gotove. Prelazimo na naše još jedno jelo, a to je šaran, zvezda našeg stola. Na uljanom plehu prvo ćemo da napravimo ove nosače od crnog luka, na koji ćemo da stavimo ovu divnu ribu. Spremili smo punjenje sa crnim lukom i suvim šljivama. Pre nego što ga napunimo, šarana ćemo i da začinimo. I zatim krenut ćemo sa dodavanjem nadeva. Suve šljive su divna kombinacija sa lukom i dodaće aromu i miris dima ovoj predivnoj ribi. Na ulje ćemo šarana. Zatvorit ćemo ga sa folijom i ide na pečenje. Za to vreme pravimo pirinač na prženi luk, dodat ćemo pirinač i dodat ćemo sve ove sastojke po redu, brusnice, zeleniš, praškaste začine i to ćemo sve da razmešamo. Zalićemo sa povrtnim bujonom, pošto se radi o posnom pirinču. To ćemo sve da razmešamo i da pustimo da toplota odradi svoje u odgovarajućem trenutku. Taj trenutak je nastupio tako što ćemo da ga dodamo u pleh sa šaranom kako bi pokupio i sve one divne sokove koje je riba ispustila. Vraćamo šarana zajedno sa pirinčem u rernu i to je sve spremno na vreme. Možemo samo da aranžiramo sto i da sačekamo goste sa ovako divnim servisom. Najviše volim da pravim posne stolove zato što su šareni, zato što ništa nije sakriveno, zato što su čiste namirnice, zato što se nismo krili iza majoneza i sira. Ovo je još jedan predlog koji vam nudim, a vi dodajte još i neke svoje cake, kombinacija je bezbroj. Sve se lako i brzo sprema, kao što sam već rekla, gomila stvari može da se uradi i dan ranije, tako da se domaćica ne premori, a vi, nadam se da vam se sviđa moj predlog, pišite mi i prijatno.